Dobar dan. Dobar dan. Vi ste nastavnica Čedin. Tako je, tako je. Nastavnica. Prvo, svaka čast ste ovde. Moje poštovanje imate za to. Vesti mi, Čeda je učenik kog razreda? Čeda je učenik šestog razreda, osnovne škole, 8. septembar. A kad je on, od kad ima taj problem? Od rođenja. Od rođenja ima taj problem. Od rođenja? Da. Jer dolazi u školu? Da. Čeda pohađa časove, naravno. Isto. Kako je krenula ova akcija? Šta je sad tu važno da se uradi da Čedi bude bolje? Ovo Čedi nije prva operacija, međutim, u odnosu na njegovo stanje od prošle godine, sada je došlo do naglog poboljšanja, zato što je Čeda šesti razred, naglo je porastao pubertet, tako da sada Čeda više ne može uopšte samostalno da se kreće. Do prošle godine mogao je delimično samostalno da se kreće. Kako se kreće, kolice ima, šta? Pa ima pomagalo. Pomagalo, ono. Da, uz pomoć majke. Majka je uvek pored njega. Brine o njemu 24 sata. Da, redovan džak. Da, jeste redovan džak. Znači, odličan džak. Odličan džak. Učenik koji voli da se takmiči. Da, uči sve. Da, i učestvovao je džak na nekim takmičenjima. Šta mu predajete vi? Ja nisam, Čedi ništa ne predajem, ali sam nastavnica te škole i ja sam jedan od inicijatora, pored drugih nastavnika. A meni su rekli da ste razni starešin. Ne, nisam ja odinski starešin. Vi ste inicijator? Jedan od nastavnika, mi smo pokrenuli ovu akciju krajem marta meseca. Međutim, zbog vanrednog stanja... Šta Čedi, gde je ta operacija, šta treba da bude? Ta operacija desiće se u Ćupriji. Trebalo bi da bude krajem juna meseca. Gde? U Ćupriji. Na u Ćupriji. Specijalistička bolnica je u pitanju, Medikus, privatna bolnica i ruski lekar. Kada smo krenuli priču, nije išlo onako baš kako treba. Međutim, onda preko lokalnih medija, zahvaljujući pirotskim medijima, vama i ostalim, došli smo do RTS-a, do Pinka i tako dalje, tu je i Moto klub i oni su se uključili, tako da ćemo prikupiti novac ne samo za Čedinu operaciju, to smo već prikupili, već i za njegov oporavak nakon operacije. Koliko košta operacija? Operacija košta 305.000 dinara. Jeste došli već do tih para, jeli? Da, do tih para smo mi došli nakon što smo se dogovorili sa motoklubom da i oni uzmu učešće u humanitarnoj akciji. I opština je dala, gradska uprava? I opština je dala posle toga. I jedan gospodin, jedan naš kućanac koji je želeo da bude anoniman, je uplatio jednu polovinu od ukupnog iznosa operacije. To se sve izdešavalo u roku od nekoliko dana. Došli smo do jedne polovine sume i nismo mogli da se pomaknemo dalje od toga. Međutim, onda se uključio grad i taj čovek, jedan. I eto, nismo odustali, motoklub nije odustao od ove akcije, jer Čeda je dete kome je potrebno dosta para za svakodnevni život. Ma da, sigurno. Tako da... A recite mi, zašto se niste odlučili za neku državnu? Pošto nije u pitanju bila neka... Šta treba da operiš? Jeste u toku šta operiš? Ja ne bih o tome, to je stručni deo. Ne, da li je opitan zbog toga da li može da se oporavi? Da, moguće je da njemu bude nakon ove operacije, postoji velika verovatnoća da Čedi bude mnogo bolje. Tako da... Neka da Bog. Postoji verovatnoća, naravno, pretpostavljam da se ne bi majka ni upuštala u takvu priču kao ni lekarica.